Komforna sedišta, najsavremeniji vakuum toalet i prilagođeni i osobama sa posebnim potrebama, audio i video sistem informisanja. Tako izgleda novi voz na električni pogon koji je promovisan Nišlijama. Stigao je iz Švajcarske, a Nišlije će njime moći da putuju za Beograd za desetak dana. Ovo je probna vožnja, znači vozimo usput i analizirali su se pojedini parametri vožnje. Nakon toga taj voz će biti uveden u saobraćaj. Voz ima 235 mesta za sedenje, ima i pregrade za invalidska i dečija kolica. Maksimalna brzina je 160 km, ali će i dalje do Beograda voziti ravno 5 sati. Maksimalnu brzinu kod nas moći će da dostigne tek kada se rekonstruišu pruge po Srbiji. Istovremeno kolege iz infrastrukture sklapaju taj mozaik koji je vezan za poboljšanje kvaliteta stanja infrastrukture. Za očekivati onim tempom koji se bude ulagalo u infrastrukturu, tako će i ostale komparativne prednosti koje ovako vozna sredstva donose da budu na sve većem i većem nivou. Železnice Srbije kupile su 21 ovakav voz od švajcarske kompanije Stadler. Do sada je 15 dobilo dozvolu da saobraća srpskim prugama.